konkretno 300 su bila. Naravno, nisam ni dinara uzem ni zašto, niti nameravam, niti pozivam nekog da mi se javi tim povodom. Svak mora da odluči sam šta će sa sobom da radi, a bilo je, kad su moji prijatelji kaže, jao, taj i taj moj, ili ne znam, jer može da mu se javiš, ako ja neću da se javim nikomu, ako njemu treba, nek se on javi meni, ali neće mi se javiti. Kaže, kako neće se javiti? Pa neće, zato što on veruje da će ga spasiti na mestu gde su bolesni. Ja da sam u njihovom mestu, ja bi svoje uverenje preispitao u smislu zašto se mesto gde idem da se lečim zove mesto za bolesne, to je bolnica, jel? Treba zove zdravilište, lečilište. Znači, to je mesto za bolesne. Ti mene, znate, bilo je onih starih firmova, ne znam, Ešnapurski tigar, ne mogu sjetiti još tih imena, gde tamo prikazuju kao pećine gde drže gubavce. Znate što? Da. I oni ne smeju dođu u kontakt da ne zaraze zdrav narod, zdrav svet. Pa to je kao geto za bolesne. Pa ja tako treba da postane zdrav. Ne kažem, spasni su me. Nisu oni loši, daleko od toga. Nije tu ništa ne valja. Meni su lekari više puta spasili život. Ali su mi spasili život u onim stvarima gde se život može spasti. Naprimer, da nisam operisao slepo crevo, ja bio mrtav. Znači, tipičan primer da ne da su oni dobri i korisni, nego bez njih se ne može, apsolutno. Ali, kad oni leče izmišljene pandemije, i kad mi teraju zdravo da se lečim od neke bolesti koje su izmislili, izvinite, ja nisam saradnik za takve stvari. Da, dobro, to je tema o kojoj...